motherfucking monster for this one. Počne 5, 4, 3, 2, 1. Idemo na centar, ljudi moji, idemo pokupiti neki mač. Se imamo što zalagalo mi je. Shit. Moram podhitno naći neki mač. Inače ovaj server je jako lago, ja morat ću promijeniti negdje gdje ću igrati. I ima puno jako cheatera. Znači, jako loše za admine. I za vlasnika ovog servera što to dopušta. No nema veze, mi ćemo se boriti. I s njima. Samo da ja nađem mač neki. Evo ga mač. Nice. Vidimo što ima još tu često. Da pokupimo još nešto i onda idemo dalje. Dobro, to sve ima. Da, tu ima još taj čest. I ljudi moji, idemo. Idemo tu da po šumi. Možda nađemo neki čest. Dobar. Možda ima nešto vamo. Daj mi neki čest. Evo ga čest. Ljudi, ovaj zvuk špilje jako gadan. I ne znam. Uglavnom, ljudi moji, na kanalu ćemo snimati razne gameplayeve. Samo da ja probam uzeti ovaj čest. Nekako nema niš u njemu. Idemo ljudi što dalje. Moram se dobro opremiti za deathmatch. Pošto igram sam, prošlu epizodu sam igrao za Čikija. Sa Čikijem. Pozdrav za Čikija. Čiki legendu. Ovako, ovaj tu bolje. Stavimo ovaj tu odrezak vamo, da imamo hrane. Napravit ćemo flint and steel. Ovo ćemo ovako, ovo tu, ovo ovako, idemo. I da ljudi, zaboravio sam možda napomenuti, da, nedavno sam otvorio taj kanal, dobio sam nov kompjuter, ako vas zanima šta ima u njemu, na 100 subscribera ćemo napraviti room tour. To sam obećao i mislim kao napraviti to specijal na tu foru jednu. Nije fora nego napravit ćemo na 100 subscribera, ne znam, samo zato što šteka. Ograničujem mi FPS za 60 dok snimam. I eto, nadam se da će biti dobar klip, to će uspjeti epizoda i eto, šta da vam kažem. Dobro, ovo, evo neki lik. Kaže da timuje. Hoće tim. Ajaj, okej. Snimam. Bit ćeš u klipu. Bićeš u klipu. Eto ljudi moji, ovo nam je novi timer. Idemo s njime, ćemo odigrati jedan tim. Ja sam inače u parkouru level low. Dobro, uglavnom. Siđi dolje, siđi dolje. Poštimo jednu jabuku. Ajde da ja se japnu. Alo, miću guz. Opa. Ajde idemo. Evo neki lik. Timeri. I ubio sam timere, ljudi moji. Ljudi moji. Ovako da pobacam stvari, vidio sam da ima neko patikice. Treba mi patikice. Pod hitno. Ovako, kompas bi dobro došao.
Tako, kompas, ovo ćemo bacit. Dobro, to je to. Samo da se regeneriram. Treba mi tabla za craft. Moramo naći tablu za craft, ljudi moji. Znači, žao mi je ovog dečka, kak se zove, što je umro, ali jebi ga. Dobar si bio. Neka sam ja roknio timere, fino. Ovo je ova zamka, da. Vidimo šta se vam. Da, to je zamka. Moramo naći tablu za craft, ljudi. Bilo bi dobro sad kad bi tu negdje bila tabla za craft. Jel meni treba iron sword, ako ja mislim pobijediti. Evo je tabla za craft, to. Ovako, štapići. Napravit ću iron boots. Neki će možda pisat ili neće. Da je kapica jača, ali nije. Kapica nije jača. I nisam pojeo jer ovaj server seka jako. Inače da, imaju problema jako sa serverom. Znam užasno štekat. Ne znam hoćete primijetiti u klipu, ali užasno im zna šteka server. Šta vamo ima, to su ovi katovi od kuda sam došao, dobro. Evo neki kovčeg. Nadam se, tu ću odložiti ove stvari što mi ne treba. Nadam se da ih niko neće vidjeti. Ovako ih neko pokupi, bit će sranja. Ovako, mogu crafti strijele, idem crafti strijele dok imam tu crafting table. Treba će nam za deathmatch. Dobro, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba. I opet ja kupim iste stvari. Pera vamo. Ovo tu. I tako imamo 23 strijele. Deathmatch počinje za 15 sekundi, dobro ja sam opremljen. Imam sve, trebao bih ovo pobijedit. Nadam se ljudi moji da ćemo pobijedit. Za 2 sekunde, za sekundu i da vidimo koga imamo tu. Imamo tu ovoga jednoga, malo je lošiji od ovoga. Ćemo li timovat s ovim? Ili ćemo ga napast? Ono, ne očegađa se strijelama. Samo da mu ja pokupim strijelu. Nek se oni popiju. Jednog sam ubio i ovaj dolazi na clean up i ubije me. Kaka lovara. Plan. Ništa ljudi, GG. To bi bilo to za ovu epizodu, ja sam uspio doći do team deathmatcha. To jest do deathmatcha, ali me ubio. Išao je na clean up. Nažalost, eto, to bi bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj.